I pozdrav svima ljudi, Kovalski Pro ovdje. Danas ćemo da snimamo jednu i dobru, čudnu, ali onako mnogo čudniju istorijsku temu, zato što ovo se nije desilo, zato što ovaj lik koji ćete da vidite uskoro nije rođen pre, pa rođen je ovako blizu 2020. godine. Pričamo o jednoj ličnosti koja je mnogo talentovana, koja je previše čudna, koja ima nešto što ni svaki čovek nema, a to jeste u pitanju, ako ga vidite na slici, Biba Struja. Znači pričamo ko je Biba Struja i šta je bio njegov talent. Pa ajmo da počnemo. Biba Struja je poznata ličnost koja je iz Požarevca, svi znate da je on Požarevljanin, i on je ličnost koja njega Struja ne može da ubije. Zato što ćete vidjeti uskoro ovdje, vidimo sliku gdje je on na super talentu, gdje on prikazuje se. Pa ajmo da vidimo šta je on prvo rekao. Rekao je ovako, da je njegov talent što može da uhvati struju i do 1.000.000 volti. I još uvijek je živ. Znači, rekao je i do 1.000.000 volti. Što znači da nije moguće preko 1.000.000 volti, ali svi znamo da u prirodi, valjda znamo da grom ima 1.000.000 volti. Munje i gromovi imaju 1.000.000 volti. A on može da uhvati jedan grom, kao, pošto ne znam kako to može, ali u redu. Idemo na... Rekao je da to deca ne pokušavaju što on radi, jer on je tako rođen i da njegov talent nema niko. I onda je posle rekao da će napravi eksperiment sa 220 volti. A 220 volti svi znamo gde se nalazi, a to je utičnica obična koja ima čak i do 250 volti, ali dobro, neke su i slabije utičnice, a neke su jače. Pa vidite ovdje na slici, vidite šta, on je taj utikač, vidite utičnica, vidiš ove rupe, ima dve kao ono gde se ubace za punjač, za telefon. Evo su te kao neke dva eksera šipke, vidite. Vidite kako on to drži rukama. I vidite kako stavlja sjelicu, ali prvo stavlja i kaže nema struje, a posle uzme sjelicu i wow, kao iznenadio se. Vidite kako se iznenadio, znači kao super je to uradio. Ovo je mnogo čudno, zato što nijedan od ljudi koji su rođeni i pre i danas na planeti nema niko ovako ko bi mogao da izdrži, jer svako ko bi to pokušao, ubila bi ga struja. I to nikad se ne sme pokušavati, jer ovo je mnogo opasno. A onda vidimo dalje. Posle rekao i ništa. Posle rekao, nauka nema odgovor zašto. Ono što ja znam, ja se ne znojim. Onda je vidiš ove njegove rukave, s ove ruke malo ovako zavrnuo i sa malim prstom je povukao po ruci. Rekao je da je njegova koža predstavlja jedan dobar izolator. Što znači da ne zna se da li ljudska koža svim ljudima, da li je stvarno izolator ili provod, ko zna. Ja mislim da svi ljudi ne smeju da pokušavaju jer je opasno. A onda je rekao eksperiment, ako je koža suva u ustima, ima vlagi, što je rekao da će da stavi struju i usta. Pa je uzeo, vidite ovo je kao vaš sjelica, vidite ovo kao sjelicu. Vidite ovu sjelicu ovde. To je malo bolje veličano, vidite. Vidite ovu sjelicu ovde. On je to stavio negde ovde, da u ovo je stavio, upalila se sjelica i onda je uzeo neke dve šipke, spojio ih je i stavio u usta. I onda je rekao ništa. I onda je posle rekao, ja sam najbrži roštilj. Što znači da je on uzeo posle ove dve viljuške, ustavio jednu od ovih viršli, zaboje dve viljuške u jednu, znači zaboje obe viljuške u jednu viršlu, stavio ih je, ne znam da li tu, ovde ih je možda stavio, ili tu, i posle je te drške, i onda je držao, i onda se ta viršla pekla, znači pekla se viršla i napravio hot dog. Što će se svi ljudi zaprepastili kako. Pošto ovo je u super talentu slika, vidite. I posle rekao još uvek je ništa. Rekao je posle, ali pre toga je rekao da ako neka žena nema struju da ga zove.
I posle je rekao, posle je pozvao jednog lika, čoveka, od ovih ocenivača, ili što sede, i on mu je ovdje, vidite kako ovdje je jaje, evo ga jaje, a ne uveličam bolje da vidite, ovdje je jaje, znači on je sipao vodu u ovaj bokal, vidite, sipao je vodu u bokal, stavio je jaje i posle je uzeo nešto kao nešto za držanje i uzeo neku metalnu šipku i ubacio u tu vodu i onda se voda kuvala struje, znači kuvala se i posle se ispržilo jaje. Posle lik, taj asistent je došao i bacio jaje, uzeo jaje posle s rukom i bacio i tvrdo kuvano. Vidite vi ljudi, ovo je veoma čudno. I posle na kraju upalio trafo od 250.000 volti, što je veoma visoki napon. I onda je kao nekako elektrisao se, kao ne znam kako, ali ništa mu se nije, samo je ruke mako stavio, pa šipke i posle je rekao, posle je stavio neku šipku, neko malo drvce, neku krpu i malo benzinom to polio i taj asistent je na ruku, stavio prvo na ruku njegovu i zapalilo se i posle i na glavu, njegovo čelo, evo ako vidite ovdje stavio i zapalilo se. Šta ovo potvrđuje? Ova istorijska tema potvrđuje da je ovaj lik koji je Biba Struja, da on ne može da umre od struje, da njega struja ne može da ubije. Ali vidite ovdje, vidite da ima ovdje, vidite kako ovdje ima ove eksere, vidite više sijalice, da drži sijalicu i kako ona svetli. Vidiš da ova sjelica svetli, to je mnogo čudno. Ali ovo je ličnost koga struja ne može ubiti. Dok sve ove ostale ličnosti može. Mislim, ne znam, ovo ni električari ne smiju da pokušavaju. Električari, zna se zašto je služi električar. Električar služi da popravlja neku strujnu napravu, recimo, ako je to pokvarena, recimo, greška moja sad malo pre, što sam ukliknuo, recimo popravljaju, ne znam, ako je to neka mašina koja radi na struju, recimo bušilica, pa naša ova viljuška što se uključuje u tičanicu da može da radi bušilica, to ako na jedan od one viljuška, onaj metalni komad jedan od one viljuške padne i pukne, to električar uzme ona klešta i seče i ona samo stavi, ne znam, novi onaj, kako beš, novu viljušku, spoji one žice bakarne i to je to. I posle za to služi električar. Ali ovo što je Biba radio, ovo je veoma opasno. Sam je nagovestio na početku da deca ne pokušavaju jer ovo nema niko. Znači, nijedan čovjek ovo ne može da ima. On je samo tako rođen. I ko zna zašto je. Sigurno ima neki razlog zašto je on rođen tako da ga struja ne može ubiti. Ali vidite valjda, vidite Bibu Struju. Pa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav!